Dobar dan, dragi gledalci i drage gledateljke. Dobar dan i dobrodošli. Vodit ću vas danas u zezanje. Vodit ću vas danas u emisiju u kojoj svako po nešto može da nauči. Ručak na lepe oči. Dakle, bio sam ja na skijenju sad skoro, a pozvala me ekipica kao da idemo na Jahorinu da se skijamo i mislim se ja bre, pa nije, kako je to skijanje? Pa nije to skijanje, bre, dođi ti kod moje babe u planinu, pa tamo skije i tamo gde iz Verinje ne ide. Oni kao, ajde, Boki, dođe. Rekao, gde bre, idem tamo utabane staze ovim ratracima, utabali staze, ovi veštački hupseri, sve to ono smuće. To je za decu, bre, deću tu. Ajde, Boki, molim te, molim. I ajde, pođem ja, dođemo mi tamo. A imamo opremu najbolju, fenomenalnu opremu, ovu skijašku, nego ostalo mi kod babe, moja baba, trenira. Zna bre, ona je bre prva kojim nordijskim disciplinama za zapadnu Srbiju, doduše za svoj uzrast. I iznajmim ja tamo opremu, popnem se na onu žičaru i vozim se ja lepo i neću bre da skijem, ne, nisam ja bre za te dečije varijante. Vozim se ja lepo žičarom, sunčam se, uživam, ali zašto? Prvo, imam pregled svih riba. Sunčanje, uživancija, čist vazduh, ne umaram se. I vozim se ja, primam samo ribe, tipove uopšte ne puštam da sednu pored mene, kao boli me noga, ovo ono. Ovi svi skijaju, skijaju, ali uveče u diskoteku kad se pojavim, ribe ošamućene sve, tipovi samo kljucaju, nemaju snage ni da ustanu, a kamoli da nešto smuvaju. A ja, wuuu, Dirty Dancing, Saturday Night, FIVA. Ko peta u kokošincu, biram šta hoću. A već sam odabrao jednu koja mi se najviše dopala. Priđem ja njoj, ona se samo smeška, onako umorna, valjda šta li. Zove se Jelena, studira prehrambenu tehnologiju. Reko to. Pozovem ja nju da ona dođe kod mene danas da joj pokažem ja šta je prehrambena tehnologija. Zovem je na praksu. I doći će. A za Jelenu ima da spremim salatu od avokada. Šta nam je za to potrebno? Nvidia salata, Lolo Rosso, crveni radič, rukola, kristal, avokado, krastavac, šeri paradajz, kapri i kukuruz. Dume, čekaj. Izvinite, vas pitam, iceberg. Jel imate iceberg? Nema. Pa ima 117, ne znam ko je od ovde. Iću vam malo salata. Lolo bianco. Da vam kažem, ne znam pošto je, ali ja je kupujem. Ja mislim da je to ovo. Prijetno. Dakle, ovako. Ovde smo napravili jedan veći izbor salata. Imamo endiviju. Ćemo da uzmemo ovako. Da stavimo dole. Tako. Kristal i endiviju stavljamo na dno. Malo rukole. Crveni radič. To sve lepo izgleda. Dodat ćemo još endivije. Ovo je ta druga čupava vrsta. Lolo Rosso. Onda ćemo da isečemo krastavac. Dobijemo ovako četvrtine. Ređemo. Tako. Mali paradajzići. Ćemo ako na polovine da iseckamo. Malo ćemo da posolimo. Dodat ćemo od gore kapri i kukuruz.
Kukuruz inače čuvamo u vodi da nam ne pocrni. Odsedimo lepo. Tako. Pobacamo ga ovako od gore lepo. Tako. Avokado. Prvo ga ovako isečemo, znači po dužini. Okrenemo. Košpa. Ups. Izvedimo košpu i pojedemo. Šalim se. Mnogo je tvrde. A, lepo kašikom. Gde mi je kašika? Idi ti samo pojačaj, pa će biti okej ovdje, čuće se. Aha, evo je. Znači, odvojimo od kore, ali ovako u celini. Tako, koru bacimo. Bac. I sečemo na parčiće. Bilo bi bolje da sam malo tanje isekao. Ovaj drugi ćemo malo tanje da isečemo. Da ne bude baš neugledno. Dakle, ovako. Znači, mora da se radi malo pažljivije. Tako. Znači, ako vam nešto ostane baš unutra, to lepo kašikom izvučete. Tako. Znači, malo ćemo tanje sad ovo. Ostalo nam je još da spremimo dresing. To se radi na sledeći način. Uzmemo malo mente i malo bosiljka. To iseckamo sitno. Što sitnije, to bolje. Ubacimo u posudu za blendiranje. Tako. Očistimo malo belog luka. Tako. Iseckamo i beli luk. Ubacimo i beli luk. Dodamo maslinovo ulje. Izblendiramo. Kada je dresing spreman, lepo uzmemo kašikom, prelijemo preko salate. Tako. Dakle, šta nam je bilo potrebno za ovo jelo? Endivija, Lolo Rosso, crveni radič, rukola, kristal, šeri paradajz, krastavac, kapar, kukuruz, avokado i naravno jelena. Ćao Jelena. Ćao Borise. Kako si? Dobro, hvala. Kako si ti? Fenomenalno. Izvoli. Može mi drago. Izvolite, Jelena. Hvala. Si za neko piće? Pivce može? Može pivo. Može pivo? To. Jako se izvinjam. Salatica. Izvolite. Fenomenalno, to je moj omiljen jelo. Stvarno? Salata, da. Pošto sam vegetarijenka, pa... Nemoj da pričaš.
Da. Vidiš, kao da sam predosetio. Neverovatan osjećaj imam. Fantastično. Imamo ti ja neku telepatsku tu neku vezu. Čini mi se, ne znam. I gledao sam te, super skijaš, majke. Fenomenalno skijaš. Probaj ovo malo. Odlično je salata. A? Svaka čast. Još se lepo i aranžirao. Ja te nisam ni pitao, šta ti radiš? Mislim, osim što skiješ, radiš još nešto? Pa da, studiram prehrambenu tehnologiju. Da, osim što studiraš. Pevam u horu, to mi je baš ovako divna zanimacija. I crtam. Pevaš, crtaš? Pa ti si umetnička duša. Igraš salsu? Ne me pričaš da igraš salsu. Pa ja bre znam sve te okretne igre. Ma sve znam da igram, samo salsu ne znam da igram, vidiš ti to. Jer bi me naučila da igram, ovo? Pa mogu ti pokažem onaj osnovni korak. To je baš jednostavno. Ali te ne mrzi? Pa, ajde. Šta da? Ajde. Znači ovako, ideš... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čekaj, to nije nešto... Pa nije. Mislim ovako, otprilike. Može i ovako. Ti ideš unazad tom nogom, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6. I radiš rukama 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ovo može malo brže, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači, to je osnova, mislim, ima sad tu svašta. Ali pali nam nešto? Jel imaš osjeća? Pa da, naravno. Hoćeš da odim u spavaću sobu, tamo mogu da pustim muziku? Pa ba, idi ti pusti muziku. Evo, odmah se vraćam. Ma nešto mi se slabo čuje ovdje. Ajmo u spavaću sobu, tamo ću imati bolji utisak, da naučim bolje. Ma idi ti samo pojačaj, pa će biti okej ovdje, čući se. Ajde. Što gledate, pa nije zapalila. Otišla je po neku svoju muziku, 100%. Što volim te vatrene. Taman dok se ne vrati, sačekat će je kafica i ja malo da uvežbam tu salsu. Čekaj, kako ono beže? Pa, pa, pa.